Zdravo! I da, dobro vidite, vratila sam se, živa sam, zdrava sam, sve je u redu, hvala vam mnogo na divnim porukama. Ali ja te samo sam pravili malu pauzu, a danas se vraćam sa videom oko kog sam definitivno jako uzbuđena, zapravo oko cijelog projekta i znate da je tako bilo i tokom prethodne godine i to nastavljamo i ove. A naravno u pitanju je Project Pan. Ja sam vrlo ozbiljno shvatila zadatak da do kraja godine potrošim što je više moguće proizvoda koje posjedujem. Pa, jel te, u tom ritmu sam nastavila i sa Project Panom. Mislim da sam potrošila 12 proizvoda i čini mi se da ih je bilo 25. Tako da negde pola, mada pravo da vam kažem, nekoliko proizvoda je baš pri kraju. Ali hajde, nisam htjela da varam ovdje ovaj prvi video kad me vidite posle 3 mjeseca, to video već folira nešto. Tako da verujem da će taj broj biti značajno veći u naredna 3 mjeseca, a pored toga sam odvojila i manji, naravno sve ćete to vidjeti kasnije, i kao i uvek u opisu ću vas čekati šta sam potrošila, šta prebacujem na sljedeći mjesec i šta je dodatak ovdje, tako da vam neću pokazivati stvari koje nisam potrošila. Da kažem, neki su zaista pri kraju, neki nisam ni počela da trošim, tako da onako pola-pola je što se tiče tog ostatka, ali hajde da vidimo šta se nalazi kada su potrošeni proizvodi u pitanju. Izlačit ću redom i prvi, jedan od mojih višegodišnjih favorita, Biological Multi-Active Lotion za telo, predivan je, zapravo u naredna 3 mjeseca bit će njihov buter, jer malo mi je koža suvlja posljednjih dana pa mi treba nešto jače, ali ovaj losion je fenomenalan, miris je nestvarno lep. Kada sam kod losiona, potrošila sam i Balain uljani losion. Ovo sam mislila da ostane za sljedeći put, međutim ja ne znam da li ću imati dovoljno da namažem jednu nogu s ovim. Znači, toliko je lagano, nemoćka više ništa. Jeste da nije ono skroz potrošeno, ali bukvalno će biti koliko večeras. Tako da sam ga zbog toga ubacila. Fenomenalan, bio je u favoritima godine, zapravo jedan i drugi ovaj losion. Obožavam ih. Danas ga nisam koristila, danas sam radila peeling, ali juče sam ga koristila, ljudi moji, znači meni je cijel dan koža bila toliko mekana na dodir, toliko nježna, baš unasta, ma predivan proizvod, a mislim da košta 300 ili 400 dinara, na primjer, tako da i što se cijene tiče, fenomenalne. Opet, favorit, Hamishov All Clean Balm, balm za skidanje šminke, obožavam ga, mislim da ima recenziju, koliko ima, ostavit ću vam. Ovdje ima zaista dosta mojih favorita jer su dugo stajali otvoreni, pa sam žela da ih završim zbog toga. Fenomenalan je, čak i čini mi se militraža, da, 120 ml veliki je, obično su militraže manje, tako da dugo traje, mada je pakovanje nepraktično jer ima i poklopac i još jedan unutra, neku zaštitu, nešto, mislim, tako da bukvalno kada skinete poklopac, ono, smanji se i pakovanje. Ali u svakom slučaju, fenomenalan, ja sam ono što jača cijena kod nas, ukoliko imate mogućnost da ga naručite s nekog od korejskih sajtova, moja preporuka, ali ako ne, svakako dugo traje i s te strane isplatio. Još jedna bočica jeste Garnierova Hair Food maska. Čini mi se da su oni promijenili pakovanje. Zapravo malo pre kad sam bila nešto na Lilijevom sajtu, rekla bi da su im pakovanje potpuno drugačija. Ovo je banana i ja sam imala onako love-hate odnos sa ovom konkretnom maskom, zato što mi je bila jako teška da je držim na kosi. Znači, sjećam se da prvi put kada sam je probala, sam je ostavila na kosi, ono, ne znam, sad dva ili koliko već, nije ni bitno. I kada sam je oprala, ja sam imala prljavu kosu, odnosno uopšte nisam uspjela da isperam lepo. I nekoliko puta sam probala, mislim da je zapravo samo teška za moju kosu jer je dosta hranjiva, međutim kako ja volim inače da koristim Garnierove maske jeste da ih stavim na kosu, pustim ih da odstoje i nakon toga isperem u, mislim, pustim ih da odstoje dok se tuširam, mislim, ne ništa duže, i u tom smislu je bila fenomenalna. Suvi šamponi, mislim da sam odvojila 3 za prethodni Project Pan, u svima je bilo bukvalno za jedno korištenje, tako da dva puta nisam imala čistu kosu u prethodno 3 mjeseca. Ovo je Balain Brown. Ne znam šta bih vam rekla. On je svetliji od moje kose. S te strane, ok, kao nije beo, ali jeste svetliji. Negdje mi je draže kad su beli, jer čini mi se da više mogu da prosto
vidim gde je i da znam gde treba da ga utrljam, a ovako mi se malo plašim da će da ga omašim, da će, mislim, da ostane negde neutrljan. Sa druge strane, lepo radi posao, ali onako mi je malo ukrućen koren. Mislim, nije da ne možete sad baš da prođete rukom kroz kosu, nije kao da imate lak, ali definitivno ukruti koren. Sad, ako radite neke frizure ili nešto, to možda nije loše, ali ovako nisam nešto baš palo u nesas, pravo da vam kažem. Drugi je imao ogroman potencijal, ali pakovanje mu je loše, odnosno on kada izađe prah iz njega, on je fantazija, fenomenalan, ali problem je u tome što vi ne znate da li će vam izaći prah, to je bukvalno lutrija, jer meni se, ja sam sve radila i da ga otpušim i stavljala po toplu vodu i šta god da piše, mislim ovde apsolutno mi ništa nije pomoglo, mučkala sam ga po nekoliko minuta pre stavljanja i najčešće izađe samo neka vodica, nešto, tako da zbog toga mi se ne sviđa, ali onih par puta što je radio, fantazija. Ovo mislim da je bilo u nekim favoritima nedavno. Baš dobra pena. Iskreno nisam očekivala, malo mi je bilo frka, mislim, vi znate da ja inače volim bio vegan, onaj njihov serum koji sam probala sa kiselinama mi je fenomenalan i ovo je isto odlično. Očekivala sam da će da mi suša, očekivala sam da će biti nekako jača, međutim nije, jako je blaga, jako je prijetna, zaista sam maksimalno uživala u njoj i mnogo se sporo troši. Čak sam videla da piše, ovdje ima linija da je dovde napunjen, znači da mi je palac, ja sam mislila da će to da ode ono, dok si rekao keks, međutim zaista nije, tako da preporuke. E, sada prelazimo na zjajnu dnevnu kremu. Nju nisam potrošila na licu, potrošila sam je na rukama, na nogama i tako dalje. Potrošila sam i čini mi se noćnu u prethodnom project planu. Tamo je dugo stajala otvorena, ništa ne fali. Ja sam obožavala ove kreme, zato sam imala zalihu. Međutim, od kada sam otkrila multi-aktiv, mnogo me više prije njihove kreme, pa sam prestala da kupujem zjaju. VZK krema za stopala, znači 101. koju sam potrošila doslovno, obožavam je, najbolje je, nema konkurenciju, mislim, ima još par krema koje sam otkrila u posljednje vreme, ali ovo mi je najstarija ljubav, uvek imam u kući i zaista volim. Plemenita ulja, balzam, ovo je sa malinom, čekajte da spustimo ovo negde. Nisam ga potrošila do kraja, zato što je ovo čudo nepotrošivo. Međutim, počeo da mi, znači, sad mi lepo miriše, ali nekad mi ne miriše lepo, a zaista je jako dugo otvoren, jer ovo je nepotrošivo. Znači, ovo vredi svakog cijetog dinara. Nije što su moji Kragujevčani, nego zaista je, mislim, prvo, proizvod je fenomenalan, pisala sam o njemu, bio je u bezbroj favorita, ali drugo, zaista, on se toliko sporo troši, da, mislim, ja ne znam kako vi ovo potrošite u toku roka trajanja. Tako da, da, zato se pozdravljam sa njim, jer, kažem, nekad mi onako ne miriše lepo, nekad mi miriše lepo, nisam htjela više da rizikujem, prirodna je kozmetika, pa i sa te strane ima nešto kraći rok trajanja. The Body Shopova Love and Plums, kremica za ruke, apsolutno obožavana, prelepo miriše, ali moram da vam kažem da sam otkrila, samo sekundu, evo i ovde, njihovu Moringa kremu. Znači, ja sam potrošila ovu prije neki dan i danas sam prvi put stavila Moringu. Ona je baš dobra. Bolje je od ove. Ova je nekako laganija, a čini mi se da Moringa više hrani. Tako da ne znam, bukvalno sam danas dva puta namazila ruke sa njom, tako da ne mogu još uvijek ništa da kažem, ali za sada obećava. Što se tiče testera, znate da se trudim da potrošim minimum dve kesice. Ispada mi kesica kad sam kod toga. Minimum dve kesice mesečno, maske, testeri, šta god. I mogu vam reći da vrlo lepo napredujem, malo je ostalo. Ovdje imamo 6 ovih testera. Ja ne znam da li ste vi nekada čuli za ovaj brand, ja iskreno nisam, Sakare. Luxurating Body Butter. Kao što rekoh, 6 ovih kesica sam potrošila. Ovo je potpuno slučajno došlo do mene. Mama je bila kod tetke u Parizu i neke Ruskinje su ih nahvatale da samo probaju da im odrade peeling ruku i ne znam ni ja šta, i to je sve bilo super. Onda su im naravno lupili neke nenormalne cijene za kozmetiku, znači ja sam se šlogirala, njima je bilo glupo da ne plate i bukvalno su ih namatale na foru, ali ja eto dobih testere, tako da sam probala, zaista jeste, mislim, fenomenalan, ali
Sad ću vam reći koliko ovo košta, znači nešto nenormalno, ne vredi tih para, apsolutno. Mislim, buteri su im 53 eura. Apsolutno ne vredi tih para. Tako da, mislim, opet kažem, dobar je buter, ništa mu ne fali, samo, mislim, fali mu cena. Odnosno, cena mu je viška. Ali da, eto, to su bili moji testeri i to je zapravo sve što je potrošeno. Mislim da vas nisam slagala. 2, 4, 6, 8, 10, 11, sam vas slagala. Ja mislim da je 12. Ne mogu sad da prebrojavam ovde. Ali da, hajde da pređemo na ono što sam spremila za naredna 3 meseca. Tri proizvoda za lice kada su naredna 3 meseca u pitanju. Prvo je ova Vichyjeva kremica koja mi je inače favorit, koristim je već nekoliko meseci i ona i noćno su mi favoriti. Međutim, ovo sam koristila više, želim da je potrošim što pre i zapravo je pri kraju, iskreno, mislim da će jako brzo otići, zato što ima SPF 25, nju sam nosila onih dana kada je napolju mrak, mislim ono, kad sunce ne izlazi. Takvih dana se, nadam, neće biti još mnogo, tako da želim zbog toga da je završim. Nakon toga želim da isprobam i ovu, ovo je mini verzija koju sam dobila u nekom paketu ili u nečemu je bilo, ne znam, mislim da imaju neke poklon pakete, ono, tri različite maskice. Ovo je Body Shopova Himalayan Charcoal maska za lice, ovo je glinjena maska za lice, ja ih inače izbjegavam zato što znaju da isuše, međutim, baš sam nedavno, i zapravo to mi je asociralo da ubacim ovo, kod nekog pročitala da su njihove maskice ove odlične, pa javit ću vam utiske. I posljednji proizvod za lice jeste Klavu Lip Mask. Ovo je noćna maska za usne, koja je fenomenalna, nekoliko puta je bilo favoritima, međutim, ne potrošiva je jer ima nenormalnih 20 grama. I želim da se potrudim da je koristim labelo koje mi inače stajalo u spavaćoj sobi, sam sada prebacila ovdje, ovo ide u spavaću sobu i nadam se da ću tako stvoriti naviku jer je zaista fenomenalna, ali mene nerviraju ti proizvodi koji nikako ne mogu da potrošim, ali ovdje je pakovanje, miris, učinak, sve je perfekcija. Jel, ne znam šta da vam kažem, sem da izgleda da su mi porasle još neke dodatne ruke i noge, zato što u suprotnom ne znam kako sam mislila da se ovo potrošim, ali neki su proizvodi su započeti, neki su mali, pa se dešim. Ali, zjaja lemon cake, zapravo u ovom pretku na 3 meseca je bila ona zjajna pumpkin, bukvalno imam još nogi dispiling, nemam ni za cijelo tijelo, tako da nju ću potrošiti, njega, odnosno taj peeling ću potrošiti vrlo brzo, lemon cake mislim da će da bude super miris što se tiče ovog predstojećeg proleća. Nakon toga, kada je hidratacija u pitanju, već sam vam rekla da će ovo biti multi-active biological butter, meni Holy Grail, apsolutno ga obožavam. I još jedna mazalica, jer zaista se mažem nešto dosta u posljednje vrijeme, a mislim, kad kažem u posljednje vrijeme, mislim da prethodne 2 nedelje, a pre toga sam malo zabušavala i onda mi je koža sad stvarno suva, tako da sam se sad malo uozbiljila, pa računam i da ću potrošiti. Ovo je Biotin Beloved Coconut, obožavam ovaj miris, obožavam ovu kremu, ona je nešto blaža od multiaktiva, apsolutno je predivan učinak i jednog i drugog, i s obzirom da su ovako buteri krema, oni se najčešće brže i troše, pa se jel da tešim. Što se tiče stopala, želim da potrošim ovaj briošin balm. On je već otvoren i sad ću da vam pokažem, ostalo je jako malo, tako da ću ga brzo potrošiti, a zapravo šta me je podsjetilo da treba da ga završim, ja sam pri kraju, ali to nije bilo ni u jednom projektu, ove Mayana Propolis Melon kreme koju sam ja kupila jako davno i sada ju ističe rok i zato sam uzela da je potrošim. Ja sam se oduševila, ali oduševila. Međutim, kupit ću novo pakovanje zato što ovo je staro i nije skroz prirodno. Videla sam na sajtu da su promijenili sastav, tako da ću probati tu novu verziju pa ću vam onda pričati neke utiske, ali ovo isto na bazi propolisa i voska i ovo isto na bazi propolisa i voska, tako da baš mi nešto prijaju takve kremice, potuda taj balm tu. A kada smo kod obične kreme,
Hoću da podržim ovu, mislim da sam ja zapravo probala da nisam bila oduševljena, tako da hoću da se nateram da je završim, ali nemojte me držati za reči, mislim da su promijenili pakovanje nedavno. Kremica za ruke, The Body Shop sa Cuma, bukvalno sam je izabrala danas kada sam ukapirala koliko je dobra ova moringa. Rešila sam da ovu potrošim što pre, kako bih mogla što pre da pređem na moringu, jer mi je moringa novija. Inače, obožavam sa Cumi miris, imala sam apsolutno sve maltene proizvode, imala sam i kupku, i buter, i ovo, i ne znam šta je još bilo u onoj nekoj njihovoj kutiji u poklon pakovanju. Tako da, da, volim njihove kremice, inače za preko dana su mi super, jer se jako brzo upijaju. E, sad imamo tri kupke, ali su sve tri u mini pakovanjima, pa me to malo teši. Sve tri su u Body Shop. Zapravo dvije sam dobila od njih, ovu treću sam nedavno uzela. Snimila sam to za TikTok, da ukoliko nesete 5 praznih Body Shop proizvoda, u njihove radnje dobijete mini kupku gratis. Tako da sam je odnala 10 praznih proizvoda i uzela sam dvije kupke. Sad imam 4, ali jednu ću sačuvati za put na koji idemo u maju. A ove tri ćemo trošiti, jel te, ovdje. British Rose, ovo je, već sam započela ovu kupku, ne znam da li se vidi, međutim njihove kupke se jako spore troše, su baš koncentrovane. Tako da ona mi je super, ja inače ne volim miris ruže, ali volim njihov miris ruže, nekako je specifičan. Nakon toga imamo Shea Butter. On ovako izgleda pakovanje i radujem se, mnogo volim ovaj miris. E, za kraj, znači ja moram vama sad da ispričam, dajte mi minut. Odlazim ja prošle nedelje ili pred dvije nedelje, nebitno, do Body Shopa da jel te recikliram svoje prazne proizvode koji su mi jedno 3 mjeseca stajali u cegeru na čiviluku i čekali da si ja setim da ih ponesem. Odlazim ja tamo i sad treba da izaberem dvije kupke. Mislim da je jedna koju sam izabrala grape. I sad kako ja vadim onako i biram one kupkice, kažem, znam da sigurno neću avokado, zato što imam buter avokado, ono veliko pakovanje, da mi ne dosadi miris. Ja sam rešila da ću da uzmem kokos, jer kokos njihov nikad nisam probala, i da ću da uzmem grape. I dolazim kući. Ja sam uzela avokado. I to sam ja birala. Znači, niko drugi nije napravio grešku. Ja sam bukvalno rekla, ne želim avokado. Izvadila sam avokado. Tako da i avokado ide na trošenje što pre, kako bih, mislim, uživala posla u buteru samom za sebe, ali da, eto, malo sam napravila greškicu, ali nema veze. U svakom slučaju, ovo nije mnogo. Mislim da je ovo 15 proizvoda. E sad, mnogo, čekajte, imam još cijelu kolekciju za kosu. Ja se stvarno izvinjam. 3 proizvoda za kosu. Maska, već sam počela da je koristim, mnogo mi se sviđa za sada, danas sam je stavila, do duše, posle sam vezala neku glupavu punđu i sad mi je kosa sva izlomljena, ali maski, kao maski ne fali ništa, nego ja opet ne znam da se ponašam. I super je, baš je super, onako je gusta, kao neka krema više nego maska, nije onako da plašite se da će da vam ispadne. Super je za sad, možda sam je koristila 2 ili 3 puta nakon što sam potrošila ovu Garnier. Imam još jednu masku, minijaturna je, Yves Rocher Repairing Mask and sa jojobom. Ovako izgleda, ja sam išla malo pre na Yves Rocher sajt da probam da pronađem link kako bih vam ostavila dole, nisam pronašla ovu. Ja sam ovo dobila kao tester u Francuskoj, ima 35 ml. Vidjet ću da li ću je potrošiti ovdje ili ću je poneti sa nama na put, svakako na put idem u maju, tako da upašće mi u ova nareda 3 mjeseca, ali u svakom slučaju radim se nju da probam jer nisam probala do sada njihove proizvode za kosu. I za kraj, šampon koji sam koristila na moru, pa sam prestala, pa sam se sad setila nedavno kad smo potrošili neki, ne znam koji smo baš koristili, da nisam sigurna šta mislim o njemu. Ovo je Alin šampon za masnu kosu, inače testiram šampone za masnu kosu i želim da vam pričam o njima, ali čekam da pronađem onaj zbog kog će vrediti da uopšte snijam takav video, jer za sada mi ne ide baš najbolje, ako ćemo iskreno. Tako da, ovaj mi je okej. Nisam baš preoduševljena, ali mi je okej za sada. Ja ga sipam direktno, mogu lijepo da ga rasporedim, jer definitivno nemojte ga sipati u ruku, jer je bukvalno kao voda. Tako da, ja ga sipam direktno na glavu. Za sada mi je okej. Oni imaju neki šampon za rast kose, ako imate iskustvo, pišite mi. Jer nešto sam kao, da li da se ošišam ili da puštam kosu, ne znam, pa javite mi. No,
kao što sam već počela da odjavljujem ovaj video, imamo 15 novih proizvoda, tako da mislim da neće biti strašno. Imam još te neke preostale proizvode koji su pri kraju i verujem da ste primetili promenu svetla, malo pre grejalo sunce, a sada već pada sneg i tako je cijel dan, tako da odmah da završim ovaj video, da sedem da ga editujem dok ne dođe smak sveta, tako da ljubim vas puno, hvala vam na strpljenju i vidit ćemo se vrlo skoro sa novim videom. Ćao!